Rio Tinto ni formalno, a kamoli stvarno, nije okončao svoje poslove u Srbiji, tvrde aktivisti i opozicioni političari. Uredba o ukidanju prostornog plana sročena je tako da može lako biti oborena pred Ustavnim sudom posle izbora. Što se tiče vlasti, Jadar i iskopavanje litijuma više ne smeju biti predizborna tema. A za aktiviste, kao što je Savo Manojlović, izbori su samo izgovor da se stvar zataška i da se ništa ne promeni. Sa večerašnjeg protesta on poručuje, ukoliko ne bude moratorijuma, bit će blokade na dan izbora i opstrukcije izbora. Od Rio Tinta u Jadru, preko traženja zabrane svih iskopavanja litijuma, stiglo se do toga da li Srbija uopšte treba da ima neke rudnike. Žana Bulajić. Ponovo na ulici da podsete da nije sve gotovo odlukom vlade da poništi ugovore sa Rio Tintom i prostorni plan koji je predviđao eksploataciju i preradu litijuma u dolini Jadra. Od onih koji još uvek sede u Nemanjinoj 11 očekuje se i da u poslednjim nedeljama mandata ispune i zahtev da se na najmanje 20 godina uvede moratorijum na eksploataciju litijuma i bora. Imamo još dve nedelje. Posle toga mi imamo dva načina. Jedan je da nastavimo da ovim pitanjem nanosimo štetu političkim činiocima koji žele da se u Srbiji nastavi sa iskopavanjem litijuma i bora, bez obzira što će se proizvesti ekološka katastrofa. I drugi je dodatna radikalizacija. Šta znači nanošenje štete? Nanošenje štete znači da ovo pitanje smatramo nečim što interesuje 292.000 ljudi koji su se izjasnili putem online peticije, što je dovelo ljude da izlaze po autoputevima. Dok se vlast vadi da vremena nema jer su izborna kampanja i raspuštanje Skupštine pred vratima, oni koji se bave ovom tematikom objašnjavaju da je stvar prosta. Nije potrebno pisati nove zakone, već izmeniti jedan član u zakonu o rudarstvu i geološkim istraživanjima i onemogućiti da se ono što je privatni projekat proglasi za javni interes. Izmena ovog člana u samo dve reči onemogućila bi ustanovljavanje javnog interesa za privatne kompanije rudarske na štetu građana. Jer jedan privatni interes ne može biti jači u tom smislu od drugog privatnog interesa, pa tako ne može se zarad privatno-pravnih subjekata proglašavati javni interes i sprovoditi eksproprijacija da bi se od građana Srbije oduzimala imovina i praktično negiralo njihovo pravo svojine. Vlada je, čini se, rekla svoje. Plan je da uvođenje moratorijuma na zabranu eksploatacije sačeka april. Dajte da se završi izbori, dajte da stavimo sve to na sto, dajte da vidimo u stvari šta radi ceo svet, dakle da li postoje te kritične mineralne sirovine, da li su one tako važne ili nisu važne. Za mene je stavljanje moratorijuma ili bilo kakva druga priča oko toga, zaustavljanje rudarstva u Srbiji, dela čak samim tim i energetike ili neke druge privredne grane, to za mene znači zaustavljanje Srbije. Zaustavljanje Srbije, međutim, moglo bi da se desi i pre izbora, ako ovaj zahtev ne bude ispunjen, mada su i tu mišljenja različita. Izbori su izgovor, ako se ovo pitanje ne reši, to znači da je ovo pokušaj da se ovo pitanje zataška. Sam predsednik Republike je govorio o zabrani, odnosno moratorijumu od godinu dana, što je prevara, to je znak da treba da se prespoje izbori. Mi kažemo minimum 20 godina, poželjno je i više. Dakle, ako je predsednik to predlagao, ja ne verujem da Ana Brnabić kaže da nema vremena. Za ovu zaista vrstu vremenskog cajtnota u koji sad ulazimo zbog izbora, iako oni sve to naravno rade zbog izbora, mislim da nije pametno da bilo ko sebi da za pravo da će sam da napiše zakon za 10 dana i da ga neka skupština u roku 5 dana usvoji. Ja mislim da upravo Vučić to radi. Vučić je spreman da preko noći napiše zakon da ga jedna skupština usvoji, a onda posle 10 dana ta iska skupština ne usvoji, odnosno poništi. Rio Tinto nije i jedini koji traga za litijumom. U Srbiji je trenutno aktivno 8 lokacija na kojima se traga za litijumom i borom, od Rekovca, okoline Jagodine, Pranjana, u Dobrinji kao i u blizini Valjeva i Kraljeva. Dozvole za 175 istražnih polja imaju ne samo strane, već i domaće rudarske kompanije, koje osim litijuma i bora tragaju za bakrom, zlatom i srebrom. Naravno da ne pričamo samo o Rio Tintu, nama je to što sada javnosti poznato, nama je to poznato već neko vreme. Mi smo pisali primedbe na prostorni plan koji predviđa 40 novih rudnika. Taj istraživanje, mi imamo mapu sa 200 i nešto bušotina u ovom trenutku. To je ono katastar trovačnice Srbije danas. Suština je zabraniti geološka istraživanja, eksploataciju i preradu bora i litijuma u Srbiji na određeni rok, ne dozvoliti produžavanje izdatih dozvola za geološka istraživanja, a izdata rešenja
o odobrenju za eksploataciju ovih ruda prekinuti do isteka tog roka koji se već unese kao rok za trajanje moratorija. U diplomatskim krugovima procenjuje se da će EU ohrabrivati vladu Srbije da ne odustane od projekta iskopavanja litijuma. I američka administracija smatra da je litijum razvojna šansa za Srbiju, pa su tako američke diplomate letos na sastancima u Beogradu opoziciji sugerisale da Rio Tinto nije tema na koju bi trebalo rušiti vladu. Žana Bulajić, Newsmax Adria.